Maro, Denise, nadam se da se sada čujemo. Dobrodošli u studiju. Evo, malo pre su bili Bore i Ana, sada ste vas dvoje. Mi se javljamo iz porodičnog doma Ćirovića. Sa mnom je Nemanja i njegova čerka Nevena, a u narednim minutima zašto je Nemanja zanimljiv i zašto je on baš gost Pirotske 022. Nemanja, najpre hvala na vremenu i na svemu onome što radiš za Pirot i Piroćance. Hvala tebi, Vaki, što si me pozvala. Ja i ti se znamo dosta dugo, ali prvi put stajem pred kamere. I velika mi je čast što sam tu uz tebe. Jeste, ona trema uvek zna da bude tu prisutna i ja sam malo primala tremu kad sam gostovala kod svojih na televiziji. Zašto baš ti u novogodišnjem programu, tako smo i rekli, bit ćemo na ti, sličnih smo godina, društvene mreže postaju nekako najjači mediji, ti svakodnevno iznosiš neko svoje mišljenje i kada smo dogovarali ovo uključenje uživo u novogodišnji program, rekla sam da ti imaš svoje mišljenje, ali uvek potkovano činjenicama. Kako dolaziš na ideju da objavljuješ sve one stvari koje svakodnevno možemo da vidimo na tvom Facebook profilu? Pa, recimo da mi je opis posla takav da dosta ljudi dolazi kod mene. Znaš da imam radnju u centru, svašta se čuje, svašta se vidi, dobijaju se razne inspiracije. Najrazličitiji ljudi dolaze kod mene i sa sela, i iz fabrike, ljudi intelektualci. I ako prikupim, nešto mi padne na pamet, nešto čujem od drugih. Uglavnom se trudim da raspoložim svoje pratioce, da uvek izbacim nešto originalno, nešto sveže, ali uvek potkovano i istinito. Upravo sam čekala da najpre kažeš šta sve to objavljaš, pa onda da kažem, ti si preduzetnik, imaš svoju menjačnicu, dugo si godina u ovom poslu, da kažemo, kakve su trenutno prilike u Pirotu, šta sve najčešće Piroćanci pričaju? Pa Piroćanci uglavnom kukaju nebijeni, što bismo mi rekli. Mislim da se mnogo više žale nego što je situacija stvarno loša. Ja sam imao tu sreću i sa poslom i privatno da dosta putujem i odgovorno tvrdim da je Pirot za 90% gradova u Srbiji Manhattan. Zašto je to tako? Evo sad si rekao da mladi znaju da kukaju, a možda i neće da rade. Šta je ono što najčešće vidiš kao problem kod mladih? razmaženost. Mislim da u poslednjih par generacija roditelji mnogo više svoje deci ugađaju nego što bi bilo korisno, da im se bukvalno čini medveđa usluga i da zbog toga mladi izbegavaju da se otisnu u neke preduzetničke poslovne vode, već da na svaki način pokušavaju da dođu do nekog državnog posla, do neke kancelarije, što ja smatram lično pogrešnim. Mislim da je ipak biti preduzetnik u Srbiji teško, ali lepo. Lepo je da čujemo ovakvo mišljenje mladog čoveka, a da se vratimo i na one društvene mreže, baba Biljana je ta koja je glavni akter u brojnim, jel tako, tvojim objavama. Šta radi baba Biljana, koliko ima godina i evo ona je uvek puna bisera, poslednji put je bilo ono na protestima. Pa mi u šali kažemo da baba Biljana pamti Turke, ali mislim da ih ne pamti, ali Bugare pamti sigurno. Baka Bika ima 86 godina, ja sam s njom odrasao, ona je moja inspiracija za veći deo toga, inspiraciju prolazim u njoj. Ona ima ono starinsko razmišljanje, u naše vreme bilo ovako, u naše vreme bilo onako, dosta je pozitivna, dosta interesantna. Mnogi ljudi je znaju u Pirotu i preko mene i ovako i želim joj još dosta godina da poživi. Nadam se da nas gleda baba Biljana sada. Sada da čujemo i ovu lepoticu Nevena, da čujemo koji si razred, koliko imaš godina i kakav je tata Nemanja. Pa, tata je super. Imam 7 godina i idem u prvi razred. U koju školu ideš? Jer zanimljivo u školi, evo prvi razred, nedavno si krenula, 3 meseca. Pa, u školi je zanimljivo, a škola mi se zove Vukarađić. Ti imaš i seku, je li tako? Da. Kako se seka zove, koliko ima godina i kako se slažete? Pa, seka se zove Dunja, ima 4 godine i super se slažemo. Šta je ono što bi ti poželala tebi i tvojoj porodici za novu godinu? Pa, da svi budemo živi i zdravi. Odlično, hvala ti puno. Nemanja, evo da čujemo i tvoju čestitku, šta je ono što bi poželao svim Piroćancima, oni koji dolaze u Pirot, ti imaš često priliku da sarađuješ i sa onim bugarima koji su verovatno ti neki naslednici onih bugara koje zna baba Biljana. Pa mislim da su ovo neki drugi bugari. Mislim da je sad situacija promenjena, da
naši narodi odlično sarađuju i šta imam da im poručim? Što im je rekla i Nevena, svima nama, da smo živi i zdravi, da smo na broj, da najosnovnije da smo veseli, nasmejani, se ne sekiramo mnogo i sreća si bude, što kažemo mi. Hvala najljepše na ovom razgovoru i lepo je čuti pirotski. Zaista bilo je dosta tema i ove godine na temu govora i akcenata. Sve najbolje u daljem radu. Hvala tebi, Vaki, što si me pozvala. Si živa i zdrava. Hvala najljepše, evo, zaista lepa atmosfera. Inače, Ćirovići večeras idu na jednu kućnu proslavu na doček nove godine u selu Trnjana, pa evo, nadamo se da će do tada svi oni koji ih čekaju tamo da stignu da uživaju uz Pirotsku 022. Maro, Denise,